Добар дан, добри люди. Danas je 21. april, ja mislim. Vjerovatno ste vi koji imate orahe, a vi koji nemate, onda možete samo da vidite iskustva nas koji imamo. Sad neću znati tačne datume, ali pre desetak dana, ajde da tako kažemo, a manje, pre 7 dana. Imali smo 30 stepeni, 30 stepeni u aprilu, a onda u roku od 2 dana 30 stepeni dnevna. Pala na kod mene 9 stepeni dnevna, noćna, ne znam, kažu neki da je bilo mraza ovih dana. Ja se nisam budio u rano jutro, u gradu sam bio, znači izlazio je u 6, pola 7 pravo na posao, u gradu nisam video mraz, ali ovdje pretpostavljam da je bilo. Videli ste u prethodnim videima već, to jest u prethodnom videu, da ja imam štetu od mraza i to žestoku. Na orahu kajsije i dunje koje imam ovdje isto, koje sam ubacio, to čisto mi bude zanimljivo. Par komada u ovolikom voćnjaku. Nemaju problem uopšte. Hoću samo da vam pokažem, mislim definitivno je mraz. Ovdje u gornjem delu, vidite ovaj orah iza mene, ovo je jedan čak od lepših i većih. Nije katastrofa, nije strašno. Vidi se da je on tu, evo ovaj list, oprljen, mislim oprljen, ali oprljen hladnoćom. Uglavnom ovi listovi i ovaj orah nije u problemu, sad će da dobije aminokiseline, ja sam trenutno sa trimerom. Evo da. Sad će da dobije aminokiseline i da, ovaj nema problem, aminokiseline, ok, pomoći ću mu i svi u gornjoj zoni, sad ću da okrenem kameru. Evo ga ovdje, manji, malo vrljav, ali je tu. Evo list, nije to ništa, recimo u ovom listu ništa, ništa. Ali kako idemo niže, ali vrlo brzo niže i odmah niže, sve je gore i gore. Ne znam koliko vidite svjetlo, kako je sa ovom kamerom. Sve je gore i gore. I ovaj će primiti aminokiseline. Međutim, ja imam onih 60-ak presađanih sadnica prošle zime, znači prošle godine su one trebale da izrastu, a nisu, znači imale su prirast nula. Nula. Čepovao sam ih sada proletos, to jest ovo pre mjesec dana ili kad već. Sve je bilo krenulo super da gura, ja sam bio ono kao u svom tom, možda sam to čak i rekao u nekom od prethodnih videa, u stanju mog voćnjaka kakav jeste i kako se muči od početka, kao super zadovoljan. Jer i to što sam čepovao krenulo je onako prilično jako, evo sad ću ovdje vam pokažem jednu. Znači nisam se spustio tri voćke nizbrda. Evo ga jedan. Jedan čepovan. Ponovo. Od ovoga nema ništa. Ako ima rezervni pupoljak možda, ali to već više nema smisla. Ako ide na rezervni pupoljak, onda kao što znate, ako ide na rezervni pupoljak, to već nije onaj koji raste pod pravim uglom na gore. Samo sekund, ne znam zašto vukam trimer sa sobom. Nego rezervni pupoljci idu malo pod, da kažemo, vodoravnijim uglom, pa će poslije da se okrenu na gore, ali svakako to već nije to i već to postaju, što ja kažem, ono, rahitični oras. Ja imam neke takve, ali sad će svaki taj odsečeni koji uopšte pogura, koji uopšte uspe. Evo ovdje još jedan. Sve je bilo super. Bili ja i čerka, ona mazala voskom, tu je vosak, sve je to super. Nisam još skidao pupoljke viška, ovaj krenuo. Evo ovaj ima rezervni. Rezervni će verovatno da pogura u ovom. Od ovoga nema ništa. Nažalost, nemam taj koji ide gore. Od ovih tako, ovaj možda preživi, od ovog nema ništa. Nego, problem je što ima jadnijih.
jadnijih čak i od ovog. Evo tuge recimo. Evo tuge. Ovo je orah presađen, bio solidan orah, odsečen prošlog proleća. Nije ništa izgurao, ovo je jad i beda. I imao je sad odličan pupoljak, odličan prirast za ovo malo vremena od kad su krenuli. Od ovoga nema ništa. I on ima rezervni sreće. Ovog mi je još i zec malo grickao, pa smo sve to zamazali voskom. Evo ima i ovdje ono što ja kažem, kad ima bar malo korena, izbija, ide mu nije mjesto. Sad neću diram i ovo mi je možda ono kao spas. Nego zašto snimam ovaj video, hoću samo da vam kažem da od tih nekih, ovaj, šta sad njima da pomognu aminokiseline, on nema kuda da primi te aminokiseline, ovo je video. Ovo je gotovo, suvo. Ovo je čak bio rezervni veći od prvog pupoljka. Ovaj nema vršni pupoljak. Ovdje nema rezervnog, ovdje šta će mi ovaj? Znači ovaj nema rezervni, ovaj na dole, ovo nema smisla ovo. Ovdje isto nema rezervnog. Ne znam, možda neki treća generacija, postoji i to. Evo ovdje ima neki, izbio tamo gdje mu nije mjesto. Znači od ovog raha ništa. Ja takvih imam 60. Ili vi da ste tek posadili sada, čepovali, krenulo rano proleće, velike temperature, krenuli da guraju, možda rano ili na vrijeme, svejedno. I onda tako nagli pad temperature i vi imate masakr. Ponavljam, malim kajsijicama, također starim. E pa da, kajsije sam posadio kad sam i ove presadio koje sam sad čepao ponovno. Čovječno nisu imali nikakav prirast. One kajsije su posađene tada. Ne guraju ni one, ne znam kako, ali to su tako bile male biljčice. Ja sam sasvim zadovoljan što su žive uopšte u ovim uslovima. E, njima ništa od mraza. Da, što snimam video? Snimam video to čisto da onako kao jadikujem, ne jadikujem. Znači već računam da od tih 60, daj Bože da koji preživi. Kod ovih koji su sada stabla, ovi gore ok, će da prežive. Ne da prežive, nego će da nastave normalno da rastu, nemaju problem. Međutim, neki niže koji su isto normalna, da kažem sada stabla, trebala da budu formirana u toj svojoj, ne znam kojoj, drugoj, trećoj godini, nebitno, ide redom formiranje i sve ide kako treba. Sad gube lider, gube prve završne one pupoljke koji su lideri novih grana, da tako kažem, i imaju samo rezervne. Šta će tu biti, mislim, i da, i oni sada ne mogu da prime aminokiseline jer lista nema, taj list je mrtav ili je krenuo da umira, ajde, valjda će nešto upiti lista preko stabla, ja ne vjerujem da tu išta može da biljka primi. Tako da eto, ja ću sada poprskam sve, bez obzira na sve, ja i dalje guram ceo voćnjak, kao da je sve u redu. Sve ću poprskam aminokiselinama pa ćemo vidjeti, ne kažem, ta problematika me, ono, baš me nervira, to što ću i tu da izgubim šta ja razmišljam, oni neće imati te lidere, neće lideri napredovati, dobit će bočne grane. Da imamo šta će biti uopšte sa takvima do kraja godine i kako njih posle orezivati, šta raditi. Ja sad razmišljam na pamet, ne znam ni zašto snimam ovaj snimak. Ali eto, pretpostavljam da ovaj kanal prate neki ljudi koji razmišljaju da li da uđu u ovu priču. Ne znam šta bih vam rekao. Ima ljudi kojima to gura super. Ali su i oni sad imali štetu, evo čuo sam se sa nekima. A kod mene ne ide od početka kako treba i očigledno kod mene, mislim, moj krajnji zaključak je kombinacija svega mogućeg. Znači, izvađenih oraha, što ja kažem, ispod staklenog zvona kako stoje u stakleniku, znači tretirani i držani u uslovima, vjerojatno idealnim, ono, kao u inkubatoru, i onda doneti u moju zemlju koja im vjerojatno ne odgovara baš najviše.
Pa sam kasnio sa zalivom, mada godina uopšte nije bila bez kiša, ali ajde, znači treba da ih držite kad su mali, kao na infuziji, non stop, kao na aparatima, i tako vi treba titrate oko njih. Ovaj, i onda svake godine nešto, oni moji sad imaju sve i stalno dobijaju sve, ali potkornjak, sjeci čepuj. No, oporavili se od potkornjaka, hajde krenulo da liči na nešto, mraz, šta sad? Ovaj, katastrofa jedna, ali ne, ovo što ja sad kao kažem, katastrofa i sve što zvuči da ja jadikujem, ja uopšte nisam u nekom bedaku, ne nerviram se. Kao što sam rekao na prošlom videu, šalio sam se, bit će to jednog dana lep voćnjak kajsije. Ovaj, bit će ovo jednog dana voćnjak nečega. Ja nastavljam da guram i gurat ću i kanal, verovatno. Ovaj, ja pravim voćnjak. Šta će biti? Vidjet ćemo, nego... Evo da se vratimo na orahe. Sad ću da im dam amino kiseline. Pokosio sam da bih, to sam već rekao, pokosio sam da ih mogao da nađem i da slučajno ne zakačim frezom neke od ovih malih, jer korov tako brzo raste, trava, korov, sve jedno. Ovaj, onda idem po traktor i da freziram. Ko prati kanal zbog traktora i ko voli da gleda to, poneo sam letelicu, pa eto, pravit ćemo i neke snimke freziranja. Hvala što pratite kanal, pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.